Yeah.
Izbuke Peran od farme Tempiće. Samo rog, da ima bolje rogove da stati bio. Pravota ti. Tvrdi on, vidi, ne mora ga nikad kuka. Ne mora nikad, jer to je to. A sve trpi on od drogova od ovoga, ali što je tvrdi? Ne, ne, u sve, hano, ne mora ima rogove. Patulan, Mirnes, Kmetaš, Peran, Farma, Tentić. Ide, ide, o, boa, dobra. Još jednom da kažem za treću borbu, treći par, ko sve Nikova neka bude, Ivo Mitar, Niko Svoga, Brizana, Tuta i Pike. Jakove, Jakove, Kokane, Kokane. Šta nam kaže Jakov u devetom mjesecu sprema, ponovo je tako Jakove. Jedan veliki spektakl, ali o tome će se kaže govoriti, pričati. Kasnije ćemo malo. Ja ne idem za njima. Da sam trekao na još se malo izgleda. Ima vam jači ovaj mjesec. Ajmo Cigle. A ja to sam. Igu u pičku batem, ko će sve jedna ići izme na reheni. Ima vam jači. Jebuo ste, krsna. Nemojte ići za bikovima, nemojte ići, ostanite na svojim mjestima. Jebeni ona, jebeni. Još se oni boduje, ra. Male tuče, ali nema vremena. Nema vremena, nema, nije. Slabi je uhranjen i nema. Još se oni boduje. A imate danas neki transport? Ne, ne, ti je bilo fino. Alo, ovdje je gore, čisto. Nije daleko da. Ide, ide. Ne, smo napravo mi to da... Znaš, samo malo ima rena nešto. Nije nego je trebalo vamo napraviti. Na krivo je zna. A dobra burba, 10 minuta puni. Gurac. Dobar ovaj pola. Dobar oba. Pali ga, mora na ovaj njoj dobro kivu. To je to što je uranje, da je bio vas u dobar ti. Ništa, ništa, brate, čuću se uvijek, da mora. Uvijek te ja zove, ajde, živi, mora. Sad će Čavo spremnost izaći, ko je? Vidite kako će gore bore ima. Jesi. Ajma. Kakva je njima? Hoću, hoću. Jebeno, gore nek tebi. Je bilo sinoć. Sam malo. Gdje bi još sam sista? Nisam ja sipa. Ja. Nisam. Šta sipa nekak tako? Ma ja. Dobro, on ima to šapu. Ja, ja. Ja, to je odbavilo. Sad nije samo trojica. Ko je nešto u Kočani?
Češ na me, majec. Sve, prijatelj.